mi je čast i privilegija što sam dobio šansu da, da postanem sportski direktor reprezentacije i, i neizmjerno hvala predsjednici Saveza Mileni Delić i svima zaposlenima u Rukovnom savezu Srbije na ovoj ukazanoj ukazano šansi i, i, i ovo zaista doživljam kao jedan privilegiju da mogu da, da upoznam rad reprezentacije s ove druge strane i da, da probam da, da pomognem koliko mogu. Istina da sam u zadnje dve godine aktivan što se tiče rukometa u ovoj nekoj ulozi koju bi i sada ovdje obavljao, tako da zaista sam jako motivisan, mislim da, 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 možemo, da smo napravili sjajan tim i da već od večera skrećemo da radimo 100%. Naši ciljevi ostaju ovi koje je Boris iznao, tako da borit ćemo se za to. Pre svega toga također želim da kažem da, da takođe hvala predsjedniku Rukometnog kluba Dušanu Jakoviću i Dragoljubu Zbiljiću, gospodinu koji je predsjednik sportskog društva godine na ukazanom poverenju i na, na tome što su oni zaista prepoznali i moment i zaista smo imali veliku podršku od njih da, da se prihvatimo ove, ove uloge koje je zaista čast i, i privilegija i želimo da pre svega predstavljamo našu zemlju na pravi način i moja neka uloga će biti tu za 15 godina sam igrao za reprezentaciju i nekako mnoge, mnoge stvari sam doživljavao onako jako teško u tim nekim vremenima kada nije bilo baš lako. Mislim da na pravi način mogu da pomognem sada jer, jer zaista dosta sam iskusniji sad nego kad sam bio igrač i, i mislim da na pravi način možemo da utičemo da pre svega atmosfera bude sjajna i da zaista radimo na, na prosječnom vrhunskom nivou gdje se zahtjeva zaista da svako izvrša svoj zadatak 100% i da, da budemo napredni do tih nekih ciljeva koji, koji će nadam se biti najveći. Još jednom hvala na poverenju i potrudit ćemo se da, da šansu iskoristimo.